Ja lično, ne znam za vas, ali veoma volim ovaj decembar mesec, naročito kada već počinje tako polovinu meseca da se osjeća ova praznična atmosfera. Svedoci smo brojnih, lepih, humanitarnih događaja u kojima se trudimo da podržimo one, odnosno da pomognemo onima koji možda u ovim lepim prazničnim danima nemaju dovoljno za sebe i svoje bližnje. Stoga, eto nam i sledeće nedelje predstoji jedan veoma lep događaj. U pitanju su horske, odnosno praznične horske čarolije, da pravilno ih nazovem. Tim povodom, moj gost sada u vikendici je Vladimir Stojković Coka, direktor Horskog festivala Slobodan Bursać. Coka, dobrodošao pre svega u vikendici. Bolje vas, bilo neko vreme. Bolje vas našao. Znači, svaki put kad dođem na ovu televiziju, zateknem nešto novo i to pozitivno. Drago mi je da sam ovde. Drago nam je da ti se dopada. Vi kao i uvek, doduše, u toku cele godine vi obradujete naše sugrađane, naravno, sa lepim koncertnim događajima, a ovoga puta pripremate jedan lep humanitarni događaj koji ima i svoj, ajde da kažemo, dvostruki cilj. Tako? Da. Znači, pokrenuta je akcija obnove i revitalizacije ukradene biste Slobodana Bursaća u Aleji Velikana. Tu akciju su pokrenuli Rotary klub, Kulturni centar, Kulturkik, IP Media i Horski festival Slobodan Bursać. Želja nam je da do 1. juna sledeće godine, a to je datum smrti Slobodana Bursaća, vratimo bistu na mesto. I tim povodom smo odlučili da uradimo nekoliko koncerata na kojima ćemo skupiti sredstva koja su potrebna da se ta bista vrati na mesto. Koliko vidimo, odnosno poslednja 2-3 dana se događaju neverovatne stvari. Znači, prvi koncert koji će se desiti će biti 22. i o njemu ću reći nešto više kasnije, ali već 29. pa 4. januara i tako dalje su novi koncerti koji će se priključiti akciji. Konkretno, 22. su praznične horske čarolije. Prošle godine se prvi put desio takav događaj. Ove godine, znači, će otpevati 4 zrenjanska hora svoj program, dečija hora. Ulaznice za tu manifestaciju su slatkiši i slaniši. Od toga ćemo napraviti paketiće i te paketiće ćemo odneti pedijatrijskom odeljenju zrenjanske bolnice i zajedno sa Cekomom izvesti predstavu i na taj način deci podeliti. Sjajno, vi ste to i prošle godine. To smo prošle godine uradili prvi put. Koliko ste od prošle godine skupili tih slaniša i slatkiša? Ja mislim... I kako bile reakcije mališana? Oni su bili prosto iznenađeni. Oni su znali da će se nešto desiti ili nisu očekivali. Ja mislim da je bilo jedno 50 paketića prošle godine. I to, boga mi, velikih paketića. I nisu očekivali, znači, ni tolike, ni takve paketiće, niti su očekivali takvu predstavu. A osoblje sa pedijatrije prosto nije moglo da veruje šta se događa. E sad, ove godine smo ponovo to dogovorili i ova priča, znači, će se događati svake godine. Trudimo se, to bude uvek poslednjeg dana školske godine, odnosno polugodište. Rekao si nešto, upit će dečiji horovi, je li tako? Dečiji horovi, znači, bit će dečiji hor gradskog, gradski dečiji hor kulturnog centra, hor Supernova, dečiji hor prepodobni Rafailo Banatski i kolegijum, hor kolegijum sa pripremnim razredom muzičke škole Josip Marinković. Sjajno. Dakle, od toga krećemo sada, 22. decembra. Tako je. Onda nam predstoji još jedan. Onda nam već 29. decembra predstoji novogodišnji koncert muškog hora Sveti Serafim Sarovski, koji će se desiti, znači, 29. u 19. časova u baroknoj sali. Znači, i tu ćemo, taj koncert ćemo iskoristiti za prikupljanje sredstava za revitalizaciju biste. Celoj akciji se priključila i Zrenjanska filharmonija, tako da će oni na svom tradicionalnom koncertu novogodišnjem 4. januara u Kulturnom centru takođe prikupljati pare za bistu. Cekom je odlučio da negde u februaru mesecu izvede predstavu gde će se opet sav novac uplatiti na isti račun. I ono što je trenutno u pregovorima, Rotary klub želi da u onoj reformatorskoj crkvi, što je, kažem, Bela crkva preko puta kulturnog centra, na proleće se napravi koncert za orgulje.
Mm-hmm. Ovaj, što će biti opet interesantno za Zrenjanince. Da, malo da, neviđeno dosta. Da. Znači, to je sad već neki niz koji trenutno sada imamo do 1. juna, ko zna koliko će se stvari desiti, jer kaže malo pa neko zove i kaže imam ja sad neku ideju, ja imam sad neku ideju. To me zanima, sad osim na tim malo prepomenutim događajima gde možete donirati novac za obnovu Bisa Slobodana Bursaća, a ukoliko gleda ovo neko, a želi da pomogne, želi da donira novac, na koji način, inače može, ne samo na tim događajima? Može, recimo, ili da se javi kulturnom centru ili da ode na Facebook profil Horski festival Slobodan Bursać, tamo će naći broj telefona, kontakt. I može da nas kontaktira, tako da na sve moguće načine ćemo probati da skupimo taj novac i da vratimo Bursu u Aleju Velikana. Definitivno da, Slobodan Bursać je nas mnogo zadužio. Da li s toga imaju Gradsku kuću sluha za ovakve događaje? Da li imate njihovu podršku? Apsolutno, imamo i njihovu podršku, znači i svih onih ljudi koji u stvari moraju da nam daju zvaničan papir, da to može da se uradi i da to može da se vrati na to mesto i tako dalje i tako dalje. Znači, imamo i njihovu podršku, a mi eto jednostavno želimo na ovaj način malo da probudimo i svest kod tih ljudi da kažu pa čekaj, ako su oni skupili nebitno 100.000 dinara, a fali im 50, daćemo i mi. Hoću da kažem da se nećemo zaustaviti kao Horski festival na postavljanju biste Slobodana Bursaća. Ako ovo završimo ove godine, odnosno sljedeće godine ćemo pokrenuti akciju da se recimo vrati bista Uroša Predića, koja također nedostaje, i svake godine po jedna, zašto da ne? Svom gradu, u svakom slučaju. Imate definitivno jedan lep i plemenit cilj. Pa, trudimo se. Ono što ja uvek volim da vas pitam, a koliko vam je lep posao? Moj posao... Jer nama se negde čini, vi pevate, je li tako? Moj posao je predivan i... Da ne postoji lepše. Nema lepše, jeste, ja pevam. Pevam, sviram i od toga živim, prosto nevjerovatno, a ne sviram narodnjaki. I ne pevam na rođenju. Da, kada smo kod toga, ti nastupaš i sa bendom Istanbul Night, je li tako? I sa Istanbul Nightom, ima sam Summer House, Almost Acoustic bandom. A Istanbul Night odavno je obećao da će mi doći u ovu emisiju, eto sada vas je na to posjećam. Pa trenutno nam i gitarista u dalekim južnim morima obilazi Južnu Ameriku na nekom kruzeru, pa kad se bude vratio tamo negde, kad prođe zima, onda bismo mogli da dođemo. Zašto da ne? Ja vas ovde čekam. Hvala ti svaka puno na ovom gostovanju. Eto, još jednom vas podsjećamo, dakle, veliki humanitarni događaj, humanitarni koncert 22. decembra u Kulturnom centru Zrenjanina, sa početkom u 19 časova. Jel tako? Možete slatkiš, slaniš poneti također i donirati novac za obnovu biste Slobodana Bursaća i vidimo se tamo.